Da li je konstitutivna sednica Skupštine Srbije označila sumrak srpskog parlamentarizma? Da li su poslanici vladajuće većine po govoru mržnje, verbalnog nasilja i netrpeljivosti prema neistomišljenicima prevazišli tabloide? I koliko je realna opasnost da tekući politički sukob na javnoj sceni preraste u fizički? Na ova i druga pitanja u fonetovom serijalu Kvaka 23 odgovara advokat Sead Spahović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Pre razgovora gledam uvodni prilog naše urednice Tamare Skroza, u kojem o tragediji srpskog parlamentarizma i istorijskim paralelama govore psiholog Žarko Koreć i dramaturg Željko Hubač. Svađe, vikanje, vulgarnosti, psovke, mahanje papirima i verbalno nasilje obeležili su konstitutivnu sednicu srpskog parlamenta. Umesto da tema bude dogovor o daljem radu Skupštine, poslanici su u stalne incidente uglavnom govorili jedni o drugima. Ja sam prošle godine pisao komadu Nikoli Pašiću i splet okolnosti je bio takav da sam čitao stenograme skupštinskih zasedanja s početka 20. veka pre ubista Stjepana Radića. Znate kako, to što sam pročitao, to je nepristojno izgovoriti. Dakle, vi imate jedan politički život unutar te skupštine, a to se događa pre 100 godina, gde politički predstavnici različitih naroda i u okviru istog naroda jedni drugima govore otvorene psovke, pretnje ubistvom. Na kraju ta priča se završila i ubistvom Stjepana Radića. Ovo je smrt parlamentarizma u Srbiji. Mnogo ozbiljnije nego što ljudi misle. Ne radi se o prostakluku, radi se o nemogućnosti da on funkcioniše. I naravno opozicija onda reaguje besno i agresivno i tu isto ima ljudi koji prelaze neke granice. Imao sam utisak kad sam čitao taj materijal da je najveći bašibozluk koji postoji tada u jednoj kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca pa Jugoslaviji nakon toga namerno gurnut u tu skupštinu da bi proizveo tu vrstu prostakluka. Ja znam da ovo zvuči brutalno što ja govorim. Ja znam da mnogi će reći pa nije baš tako. Jeste, tako je. Pogledajte parlament. Ne možete vi svesti to na karakter ljudi, ličnosti. Evo, on je prospa, nije tačno. Isti takvi ljudi sedeli u raznim parlamentima, ja sam ja bio, pa se nisi tako ponašao. Dakle, mi prisustujemo, kako bih rekao, jednoj tragediji parlamentarne demokratije u Srbiji. Čast izuzetcima, ali ja mislim da je 80% ljudi u današnjoj skupštini bez ikakvih moralnih, ljudskih, svakih drugih kriterijuma. Oni su jednostavno ljudi koji imaju za zadatak da bez obzira na argumente govore ono što im je zadato da izgovore i da proizvedu sukob. Aktivni učesnici zasedanja bili su policajci u civilu, koji su navodno štitili predstavnike vlasti od poslanika opozicije. Ako ti stavljaš policajci u civilu, i to više od 10 njih, ti u stvari šalješ poruku da je opozicija opasna, da opozicija ugrožava zdravlje i živote predstavnika vlasti, vladu. Na fudbalskim utakmicama nema toliko žandara po glavi navijača. To je dovedeno do paroksizma, do apsurda, a jedini cilj je manirati nasilje. Da to nasilje koje proizvodi haos, u principu, bude glavna tema. Sljedeći korak, ja ne verujem što Vuče uraditi, ali sad je da ukineš te stranke i da uvedeš jednopartizam. I to je stvari ono što mi imamo na delu. Šta će nam parlament? Čemu to uopšte služi? Evo dok smo vi i ja sad dok pričamo, neko je stavio milion dinara u džep preko neke državne institucije i tako dalje. Mi smo jedno duboko korumpirano društvo u kojem treba na svaki mogući način zamagliti ono što je suština liberalnog kapitalizma kao takvog, a i našeg sistema kao takvog, to je uzeti što više novca. I onda ćemo doći u jednu situaciju, verovatno, u Hrvatskog parlamenta kada kaže što smo jamili, jamili, toliko je. Da nema Evrope, okruženja, da nije nominalno, Vučić još govori da je zainteresovan za članstvo u Evropskoj uniji, ako mi sad već 3 godine nismo otvorili ni zatvorili jednu put, dakle mi faktički više nismo na putu integracije evropskih,
Da nije toga, ja lično mislim da bi on bio u stanju ili bi se zabranile neke stranke. Sa obrazloženjem, sud bi zabranio da su to nasilnici, špijuni i tako dalje. Međutim, pošto smo ipak u Evropi i pošto to ne može da se uradi, može, ali onda se Srbija pretvara u Albaniju, Envera Hođe, Rumuniju, Čaušeskua, e onda nas to spasa. Nas samo to spasa. Vladajuća stranka smatra da je ovde višestranački sistem u stvari nepotreban. Kada sve to imamo u vidu i kada znamo da skupštinom predsedava žena koja drži zapaljive, praktično nasilne govore, kada se prisetimo istorije i poslovičnog balkanskog temperamenta, kakav nam se zaključak nameće? Hoće li se nasilje izliti iz parlamenta u mnogo konkretnijoj formi? U filmu, jako dobrom filmu, koji je Gandhi, o Gandhi, Atterbornom filmu, na samome kraju, kad Mahatma Gandhi, koji je postao u 20. veku simbol nenasilnog otpora, on kaže u jednom trenutku, bilo je mnogo diktatora, kako bih rekao, tirana, ali kaže, ni jedan, svi su na kraju otišli. Ubistvo Stjepana Radića je proizvelo šestojanuarsku diktaturu. Ja ne prizivam nikakvo ubistvo, ali se bojim da ova količina nasilja može da proizvede neki konkretan čin nasilja koji može da dovede do uvođenja neke vrste zvanične diktature i da je to, mislim, jedna vrsta ogoljenja svega onog što su intencije vladajućih struktura. Niko, naš narod, to kažem sami, nikome se veća do zore nije gorao. Dakle, to je sada tako. To sutra može da se promeni, koliko god to nekom izgledao neverovatno. Ajde se potom prvo da krenemo od jednog lakšeg pitanja. Dakle, verovatno ste gledali bar neki deo ove konstitutivne sednice Skupštine. Vrlo, vrlo malo, ono, video sam što je bilo na vestima. Je to malo što ste videli vama ličilo na zakonodavno telo? Ali čekajte polako, nemojte, je li ovo sada odgovaram na pitanje, jel? Tako je. Nemojte da me uvodite u to, nego da vidimo mi zašto je to tako, ako je tako. I da vidimo kad je to taj parlament ličio na nešto. I da vidimo je li 28. ubio Puniša Račić tri Hrvata u parlamentu. Je li to bilo? Je li to ta svetla tradicija? Jesu iznosili Šešelja iz parlamenta? Jesu se polivali vodom? Je li ima, i to da i to raspravimo, je li ima nešto osim nasilja i patriotizma što su doneli radikali? Pa dobro, ja sam hteo da dođem do tog sledećeg pitanja. Po čemu se ovo sada u najavi razlikuje od onoga što smo gledali ranije? Pa evo, ja vam sada kažem. Bilo je i gorih stvari, ali je dolazilo iz istoga, da tako kažem, jajeta, od istoga brašna. Znači, Puniša Račić je bio radikal. Ubio je tri Hrvata u parlamentu, ušao je s pištoljem u parlament. I ubio je trojicu. Četvrtog je promašio. Šta imamo posle toga da pričamo? Jesu Šešelja iznosili? Jesu sećate toga? Jesu polivali radikali? Ona žena je polila Natašu Mićić. Ova je polivao Radomana Božovića vodom. Jesu, ne znam, tamo nekim štiklama, cipelama gađali. Donosili roze, gaće i ovo. To na njih liči. To se narodu sviđa. I to je ono što me prijatelji kritikuju, što ja neću da teretim za to nekog političara, nego narod to voli. Narod to voli da gleda. To je bolje nego reality. To je tako se ponašaju ti ludaci tamo u parlamentu. To je nenormalno. A zar ne mislite da pored toga što jedan deo javnosti to voli, u drugom delu javnosti to budi razne nasilničke porive? To je tačno. To je tačno. Budi. Pa i treba da... Oni to i hoće. Većina uvek hoće da bude nasilna. Većina hoće da stvari rješava silom kad nema argumenta, a ovde nema argumenta mnogo. Nema mnogo argumenta. Mora da radi sila. Pa dobro, šta vi meni sad kažete? Da Srbija zapravo u suštini kao jedna od glavnih karakteristika nosi u sebi nasilništvo? Pa zar nije tako? Evo sad odmah da objasnim. Na kojim temeljima stoji ova sada
moderna srpska država posle 2006. posle odvajanja Crne Gore, pa i nekoliko godina ranije, stoji na temeljima rata i ratnih zločina. A to je nasilje par excellence. To što vi pratite državni, zvanični diskurs kako neko Srbe maltretira, to je vaš problem. Ovde je nasilje došlo, Milošević je rekao 87. Mi znamo da se bijemo, mi ne znamo da radimo. Oružani sukovi nisu isključeni. Znači, ovo je nastalo društvo na nasilju. I nasilje je bit ovog društva, i suština ovog društva. I biće ovog društva je nasilje. Sigurno nije privreda, ili kultura, ili pozorište. Nije. Pa dobro, nemojte da ispadne da je nasilje usud ovog društva. Ja to nisam rekao. Usud je nešto što važi za buduće. Tako je. Ja to nisam rekao. To od društva zavisi. Ja vam samo kažem zašto je sada tako. Zašto je sada tako? Ili na jednoj nasilničkoj politici koju je nosio SPS, a preuzeli su je radikali, i to danas imamo to, na toj nasilničkoj politici je nastalo ovo društvo. I taj diskurs siledžijski i nasilnički, gledajte kako se ponaša Šapić. Hoće ja bije ljude, ove žene isto tako se ponašaju. To je neviđeno nešto. Ovde važi zakon jačeg, kao što radi u savani. Eto, to je to. Ovde čovek koji nije u stanju sam da se brani, nema nikakve šanse. Nema nikakve šanse. Mora ćuti. Pa sad bih postavio pitanje koje po nekom mom redosledu trebalo dođe pred kraj. Da li je promena u Srbiji uopšte moguća? Promena je moguća, samo je pitanje kakva promena, koliko duboka promena. Znači, sve dok je ova vlast legitimna, sve dok narod ovo traži, vi samo možete umesto Janka dobijete Marka. Kao što je došao Koštunica mesto Miloševića. To je vrlo slična stvar, samo ovaj nije ratni zločinac. Vrlo slična stvar politički. Znači, legitimitet je taj koji daje ton tome. Jer da vlast ova nije legitimna, da je ona na silu, nju bi narod srušio. Ali ne, ta vlast ima podršku naroda u Srbiji, po meni. Možda u Beogradu nema većinu i verovatno da nema. Verovatno da nema. Ali u celini, u Srbiji, oni imaju legitimitet. Po meni, po mom mišljenju. Ja? A da li posle ovih izbora koje smo imali u decembru može da se kaže da imaju i legalitet? S obzirom na toliko prigovora o izbornim neregularnostima, mnogi bi rekli krađe. Pa mislim da nema legalitet. Mislim da legalitet nije neko svojstvo ove vlasti. Uopšte nije neki kvalitet, taj legalitet. Oni se sprdaju sa ustavom i sa zakonima. To je bez ikakve diskusije, to nema dileme nikakve oko toga. Ali vi imate ono što ja hoću da kažem, da legitimitet im daje da krše zakone. Jer narod to hoće, narod ne traži zakonitost u radu državnih organa. Ne traži. Narod ne traži da se poštuje ustav i zakoni. To ovde narod ne traži. Jer ovde ova vlast radi ono što narod traži. Oni ispituju javno mnjenje svaki dan. Oni neće da urade ni jednu stvar gde će da izgube glasače. Zato neće da uvedu sankcije Rusiji. Će da izgube glasače. Mislim, neki broj glasača će da izgube, možda i veliki broj. O tome se... Možda izgube i neku podršku s ruske strane, bar neki od njih. E, pa dobro, sad ne znam na kakvu podršku mislite, ali mogu da pretpostavim, da. Ali da se vratimo na ovu temu. Dakle, odmah posle odluke da će u Beogradu biti ponovljeni izbor ili ponovo održani, a opozicija je pozvala vlasti na dijalog i dogovor o izbornim uslovima. Da li ova sednica konstitutivna koju smo gledali, ma makar i u fragmentima, pokazuje da postoji uopće bilo kakva volja vlasti da se s bilo kim, pa i sa, ne daj Bože, s opozicijom, pa to dogovore? Pa da vam kažem, pa ne mogu oni da budu drugčiji. Vi stalno očekujete da oni budu drugčiji. Oni ne mogu da budući, oni se tako ponašaju. To su oni. Ne znam šta hoćete. To su oni, oni su takvi, tako se ponašaju. I još ste stalno da neko sad kaže, e, neću, ja ću budem dobar. Nema to, to je to. To je to. Pa dobro, ali danas izgleda ipak nisu u iste pozicije kao što su bili pred 12 godina. Nisu u istoj poziciji. Mislim, iz toga mi se nekako logično nameće pitanje da li je ova povećana agresivnost rezultat svemoći ili nemoći?
Pa i jedno i drugo. I svemoć i nemoć može da ide zajedno. Znate, vi možete da budete svemoćni što se tiče vlasti, a da budete nemoćni što se tiče argumenata, što se tiče pravičnosti i ispravnosti. Možete da budete u krivu o svemu, a da budete jaki. To je, tako da nemoć i svemoć može da ide zajedno i često ide zajedno. Kako ste doživjeli izbor Ane Brnabić za predsjednicu Skupštine Srbije? Kakav to parlament nama najavlja? Pa, a što mislite, da je pre toga bio bolji? Ne, ali mi se čini da će ona biti još rigidnija. Samo da vam isto kažem. Pre nje je bio Orlić, šef parlamenta. Čovjek koji je završio elektrotehniku. To je najteži mogući fakultet. Doktor nauke. Ste vidjeli kako se ponaša? Pa to nema... Ja mislim da tu neće biti nikakve razlike i da to nema nikakve veze. Neće ovo da bude gora od njega. Niti ona, niti bolja. To će bude to isto. Biće to isto. A hoće li da izdrže ceo mandat kao što je Vučić najavio? Hoće. Hoće, jer nema ko da ih skloni. Nema ko da ih skloni. Pa Miloševića su bombardovali, čoveče. Pa je jedva... Pa je došao Igor Ivanov, pa došao, pa su ga jedva sklonili. Imao je 2 miliona glasova. Pa dobro, ali to je bilo vreme sinergije različitih interesa koji su vodili u pravcu političke promene. Tačno. A da li ovde sada postoji ta sinergija? Ne. Ne postoji. Ba to što Putin nema taj interes kao što je imao ona vlast gde je bio Igor Ivanov. Nema to. Ali ima zapad interes. Pa sad, da kažete, to treba da zovete nekog od ovih političkih analitičara. Ja vam kažem ovo. Mi smo uz Ruse i uz Putina, koji rastura Ukrajinu, koji je za mene vrlo sličan Hitleru 39. i 38. šta je radio, to je vrlo slično. To je sad samo pitanje neke ravnoteže snaga i to sve. Mi smo uz njega. Naša politika zvanična je to. To što smo se mi izjasnili za ovu... da osuđujemo agresiju, to je sitnica, to je smešno. Ovde, rekao sam to više puta, ovde ovaj Bocan Harčenko važniji od premijera. Znači, on je drugi, treći čovjek u državi, Bocan Harčenko. A vidite da igramo futbol s Rusima. Da se to niko u Evropi ne radi. Vidite to. I još se hvale, kaže, nije dolazio, kaže, savezni kapitan, kaže, nije dolazilo u obzir jedne sekunde da razmišljamo da li da prihvatimo da igramo fudbal s Rusom. Šta dobro za građane može da proistekne iz parlamenta koji liči na reality program, pogotovo ako se iza zavese po raznim ubrzanim postupcima usvajaju zakonska rešenja u nekim krupnim pitanjima kojih javnost nije ni svesna? Ovo sve. Sve ste rekli i pitanja i odgovore. Kroz to pitanje. Šta možda očekati? Ne znam šta možda očekati. Sve što ste rekli je tačno. To nije pitanje. To što ste me pitali, to nije pitanje. To je konstatacija. Ali sam mislio na posledice. Pa eto, to su posledice. Ali ja vam opet kažem ono u čemu se ne slažemo. Narod to hoće. Ja vidite sad i ovo što prave ovaj, hoće da daju ovaj Amerikancima ovaj deo grada i ovo. Glavni problem je što su nas Amerikanci bombardovali. E sad, a kontrario, da kažemo, sad zamislite da li bi bio problem da je došao Putin da traži taj deo grada. Šta mislite, da li bi se neko javio da kaže ne damo? Ajde, vi meni sad odgovorite. Bi se javio neko od ovih vaših da kaže ne damo? Pa ne. Zato što su svi za to. Za Putina navija i opozicija. To ne budete u zabludi. Šta vi mislite, Miloš Jovanović protiv Putina? Stvarno to mislite? Ali mislite da je Srbija protiv nasilja za Putina? Nije ona tako, da kažem, jednolična ta grupacija. Ima ih koji nisu. Ali ovi glavni jesu. Za Putina. Biće zanimljivo čuti komentar nekog u njih, ali nezavisno od toga, kako vidite odnos Evropske unije prema nama, prema vlastima, prema opoziciji? Pa znate šta, oni hoće, po mom mišljenju, oni nas hoće, ali ne mogu da nas preformulišu, da ispunimo uslove, o tome se radi. Oni imaju te uslove koje treba da se ispune, mi te uslove ne možemo da ispunimo, jedan deo broj uslova mi to nećemo da ispunimo, i oni to čekaju, pregovaraju, nameštaju se.
to je dosta neefikasno, ali znate šta, ja kad bi bio neki čovjek na vlasti koji kalkuliše, ja bih volio da Srbija bude jedno 200 godina kandidat za Evropsku uniju. To je najbolje. To je međuvlašće, tu nema zakonitosti, tu nema čvrstine, nikakve ni u čemu, i tu može se raditi što hoće. A tako? Jer kad nisi kandidat, ne dobijaš pare. Idi traži od Lukašenka. Jel? Kad uđeš u Evropsku uniju, opet nema kombinacija. Samo dok je taj interregnum sa njima, to je idealno. Tako da, ja mislim da vlastima odgovara da budemo kandidati doživotno za Evropsku uniju. Vratio bi se na ovu vezu. Poslanici su u parlamentu zaštićeni imunitetom. Da. I mogu da pričaju šta da im padne na pamet. Da. Ali koga god prozovu od neistomišljenika, govori se na ovu vladajuću većinu, koga god pomenu po imenu, a da nije iz tog dela zaštićenog imunitetu, nego je na javnoj sceni ili u opoziciji, taj izložen na riziku ozbiljnih pretnji. Evo imali smo slučaj kolege u Novom Sadu, Dinka Gruhonjića. Da. Dakle, pomenut je bio u parlamentu dva dana za redom, dobija najstrašnije pretnje. Da. Ili vi mislite da se te stvari rade spontano ili je to deo organizovanog zastrašivanja i ugrožavanja ljudi koji drugačije misle? Tu postoje komponente jednog i drugog, a sad moram da se vratim na to, moram da se vratim na klasičnu teoriju fašizma, na te trojke SS, kako je počeo to. Znači, kako je nastao SS? Je našao od sileđija neformalnih, koji su išli, tukli ljude, razvaljivali radnje i tako dalje. Vi imate ovde država, kontroliše sileđije. Ovde su nasilnici, ti koji biju ljude. To je ozbiljan biznis i ozbiljan posao. Znate, nije lako prebiti čoveka, to mora da budeš za to verziran. Pretnje, uterivanje straha i tako dalje. To je jedan ozbiljan posao, jedan zanat. E, kogod se u to dobro razume, taj je pod kontrolom službe ili neke druge frakcije vlasti. Prema tome, ovde vlast se oslanja i na navijače i na sileđije raznorazne, ove što su došli s fronta, tu se vraćamo na staru priču. Ko zna da ubija ljude? Samo onaj ko je ubio. A ko je ubio? Onaj ko je bio na frontu. Prema tome, ta nit postoji. Ne možete vi sad da presečete stvar pa da kažete, a vidi Vučić šta radi. To ne. Tu postoji jedan kontinuitet. Kontinuitet od 30 godina. Bilo je pokušaj diskontinuitet. Pa bilo je, slažem se. Pa šta je onda bilo? Jer čovek rekao, ovaj što je pucao na Đinđića, rekao, znači rekao je to sa pred tužiocem, sa advokatom, sa slušanjem. Nisam ja kriminalac, ja sam vojnik. Ja sam vojnik. On izvršava naređenja. On je vojnik. Prema tome, to je to. Kad smo kod sudova i pravosuđa, kako vi vidite iz prakse, iz iskustva, tolike godine se bavite advokaturom, kako vi vidite ponašanje sudija i tužilaca u ovakvom političkom ambijentu? Posle tolikih afera i skandala? A znate šta, to sad, ima nešto što je dobro, a to je što su sudije i tužioci počeli javno da govore. To je dobra stvar. Iznenađen sam da to naročito za sudije, ali počeli su javno da govore i to je po meni dobro. A ovo kako se ponašaju u obradi predmeta i to, mislim, s obzirom u kakvim uslovima mi živimo, ni to nije loše. Nije loše. Tužilaštvo je katastrofa. To je, oni i kad tuže i kad uđu u postupak, oni gube, jer izgubili su kompetencija. Znate šta, 30 godina slabi kompetencija, entropija kvaliteta. I to je sad jedna, to je blizu nule. Tu sad naletite na neko ko nešto zna. Desi se. Desi se da neki čovjek vlada predmetom i da može da ga nosi. Ovo drugo je tanko, je slabo. Pa dobro, ali očigledno je da usled političkih uticaja tužilaštvo
sve više upražnjava disciplinu ćutanja i oglašavanja nenadležnim ili već. Dobro, to je već dosadna priča. Naše tužilaštvo je napravljeno po ugledu na Sovjetski savez, na tužilaštvo Višinskog, kao neka vrsta mač partije i to. To znamo, da ne pričamo o tome. Tu nema, od toga nema posla, nema vajde. To je, znači, oni su zamrznuti kao dinosaurusi u tom periodu. I to je to. Ovo tužilaštvo sada, to je ono tužilaštvo iz 36. To je to. Pa dobro, da li u postupcima ljudi iz raznih centara moći prepoznate elemente krivičnih dela na koje se ne reaguje? Naravno. Ali, ajde opet da kažemo, jedini koji je uhapsio svoje ministre je Milošević. On je 93. uhapsio dva ministra. Jedini. Ni pre, ni posle njega. Da aktuelna vlast hapsi svoje ljude, to nije bilo. Mada moram da vam kažem da ova, po mom mišljenju, ova vlast tako čvrsto stoji, da bi oni mogli da uhapse nekog ministra da ne rizikuju pad vlade ili tako nešto. Ja ne vidim šta bi oni mogli da urade da se nešto promeni. Šta, ajde da zamislimo, šta je to? Ja mislim da bi oni mogli da potpišu i za priznanje Kosova da ne bi bilo ništa. Eto, to mislim. Da li onda mislite da je cela ova situacija koja očigledno može da se nazove političkom krizom, bez obzira na odnos snaga, uopšte može da se reši institucionalnim putem? Mislim da ne. Tako da se reši kako vi hoćete. Da se dođe do neke promene, stvarno. Mislim da ne. I zato što krvotok društva ne ide kroz institucije. Eto to. Gde ide? A gde ide? Van institucija. Putem uticaja. Putem uticaja. Pa da ne dođemo u situaciju gde će jednog dana spletom, ko zna kakvih, nekad možda i potpuno neočekivanih okolnosti, Srbija biti u situaciji da se vlast valja po ulici, da nema ko da je uzme. Za sada ne. Što se tiče mene, za mog života, mislim da toga neće doći. Nema ovde, nema punokrvne, ako mogu tako da kažem, opozicije. Nema, ovde je i narod korumpiran, dobija po 20.000, ovi dobijaju, ovi nam daju. Navikli su da žive u bedi, samo da gledaju jedan program ili ove happy gluposti da slušaju, to je to. To je problem. Nema na čemu, ta opozicija mora na nečemu da stoji. A ideološki, oni su svi isti ideološki. Oni su 95% isti ideološki. Samo što jedni žive bolje, drugi lošije. Ali ideologija u ovom društvu je već 30 godina ista. Pa dobro, ali jedan deo njih je, sad bez obzira na sve što može da se zameri iz prošlosti, uspeo na ovim prethodnim izborima ostane na jednu listu. Da. I da pokaže da ima stvari i situacije kad oni mogu makar da stvore predstavu su prevazišnice. Mogu u Beogradu to da urade. U Beogradu to mogu. I dobili su relativno, nisu dobili sigurno rezultat koji su očekivali, ali su dobili pristojan rezultat. Jesu. Jesu. S teškom mukom, ali jesu. I to je velika stvar. To je veliki napor. To je veliki... I oni su između sebe... Znate šta? Kad su bile one pobune čuvene u zatvorima, ja sam tada išao tamo da smirujem tu pobunu i svaki put mi dolazile delegacije tih zatvorenika, svaki put dolaze drugi ljudi. I ja pitam tog penologa, psihijatra, psihologa, koji je stručnjak za te zatvorenike, pitam zašto stalno dolaze drugi ljudi. On mi kaže, u psihopatskim strukturama preko 40% ima liderske ambicije. Znate, i onda je to je strašan problem. Sad zamislite vi svađa, sad kao neka prepirka između, aj neću pominjem imena, pošto ne može da mi odgovori čovjek, koji ima 0,2%, on se raspravlja sa nekim, a ovaj drugi ima 0,3%. I oni sad neće, ko će bude lider opozicije onda. To je nenormalno. To je ta manija veličine, ta predstava o sebi kao nekom važnom faktoru koji izgubi, nema 1% i nije mu jasno. K
kako je to moguće? Ja? A to mi imamo tu, to imamo i u opoziciji, to su ti problemi. Pa dobro, ali neće biti da samo opoziciji može da se prigovori odsustvo osjećaja za realnost. Kad su u pitanju... Ali mi od opozicije očekujemo promene, a ne od vlasti. Ja očekujem od opozicije promene, a ne od vlasti. Ja očekujem da opozicija pobedi, da opozicija nešto uradi, a ne vlast. Kad smo na toj temi, pojavilo se ipak i nešto novo. To su razni građanski pokreti i inicijative. Dobro. Kako vidite njihovu ulogu? I da li je uopšte u nekoj sinergiji sa opozicijom moguć nešto veći potencijal koje bi imalo da utiče na promenu? Pa dobro, svako je dobro došao. Znate šta je tu, šta se meni tu ne sviđa? Te građanske inicijative, ti ljudi koji su, da kažem, te grupe, da ih tako nazovem, one se odmah distanciraju od politike. Ona kaže, nećemo mi s političarima, nećemo mi sa ovima. A to direktno odgovara vlastima. Jer kod nas se kaže, kad neko se pojavi na televiziji i nešto priča protiv vlasti, kaže, bavi se politikom. Ovaj se, kaže, bavi politikom, a ovi što nose vlast, oni se ne bave politikom. A bavimo se mi koji kritikujemo neko. Kaže, on se bavi politikom. Prema tome, to je to. Oni neće, u stvari, svi ti građani koji dolaze, koji nisu organizovani politički, oni se distanciraju. Pa ste videli da roditelji nisu dali da se komisija... da komisija ova raspravlja u skupštini, ovi iz ove tragedije u školi. Roditelji su protiv opozicije, neće oni da se priča protiv vlasti. Razumete? To je politička stvar. To nema veze na stranu tragedija i katastrofa, ali oni to neće. Ovde u suštini neće niko se zamera vlastima. To je suština. Pa dobro, jedan od ciljeva građanskih pokreta je prilikom i decembarskih izbora bio animiranje jednog dela biračkog tela da izađe na izbor. Jer mi imamo, rekao bih, segmentirano biračko telo. Jedan deo koji stalno izlazi na izbore, među njima oni najdisciplinovani tradicionalno glasaju za vlast. Imamo jedan deo biračkog tela koji kaže svi su isti. Jasne. I imamo jedan deo biračkog tela koji kaže ne interesuje me politika. Dime i to, i to je tačno. Sve to je tačno. Kakve to veze ima s građanskim inicijativama? Pa oni su ljudi pokazali na raznim tribinama neku energiju, volju, želju da animiraju, obraćajući se ne ovim ljudima koji izlaze na izbore, nego ovima koji se dvoume ili ne izlaze, da i probaju nekako da ih motivišu, da ipak je u krajnjoj liniji izbori su i obaveza, ne samo pravo. Pa dobro, ajde da kažemo da i to ima neki moralni temelj, to što ste sad rekli. Ali moram da vam kažem ovo. Srbija nema građansku klasu i nema građansku opoziciju. Ni levu, ni desnu. To da se razumemo odmah. I da to odmah raspravimo. Jel? Ove stranke koje su, da kažem tako, proevropske, koje hoće u Evropu, što ja pozdravljam, one u suštini nisu građanske. Oni se samo traže da se ide u Evropsku uniju. Jel? Ali veliko je pitanje da li su to građanske stranke. Drugo, vi imate u ovome Srbija protiv nasilja, vi imate direktno euroskeptičke partije i lidere koji su protiv Evropske unije, protiv ulaska u Evropsku uniju. To ne može da bude građanska stranka. Ali dobro, pogledajte region. Gde u regionu vidite građanske stranke? Zašto vi u tom pogledu? U regionu, da vam kažem, u regionu vidim građanske stranke u Crnoj Gori. U Crnoj Gori je građanska stranka najveća stranka. Razumete? A ove stranke koje je formirala Srbija, one nisu građanske. I to su te stranke koje sad hoće da izvade Crnu Goru iz NATO pakta. I nemoj da se pravite da to ne znate. Znači, to je evidentno. To je jasno. Crna Gora ima građansku stranku. Trebalo je 30 godina. E, pa dobro. Dobro. Trebalo je. Koliko će Srbi trebati? Znate šta, meni se sad čini da Evropa pravi jednu grešku. Što očekuje od Srbije da ispuni uslove. Srbija ne može da ispuni te uslove. To je kao da sad treba da idem ja na olimpijadu. Ne mogu da ispunim uslove. Ali, oni bi trebali da nas prime bez kriterijuma, da prime i nas i Kosovo i
to što mogu da prime, da prime, pa da nas tamo malo šteluju, jer inače nikad nećemo ispuniti uslove, a imamo strašnu unutrašnju jednu gangrenu koja dolazi od Rusa i od sovjetske ove FSB službe i od ovog Harčenka i to. Znači, to razjeda Srbiju iznutra. To uništava sve. Znači, ako hoćemo u Evropu, treba oni da nas prime ovake kakvi smo, pa da nas tamo malo šteluju. Čak i protiv volje tog naroda. Čak i protiv volje tog naroda. Jer ovde je samo dobro ono što narod neće. Ovde je samo dobro ono što narod neće. Ovo je dobro mesto da završimo razgovor i varna je poenta koju ste zaokružili jednu sliku koja delo je prilično depresivno. Svako se čuje, hvala na zanimljivom, dinamičnom i provokativnom razgovoru. Hvala vama. Dakle, bila je ovo Kvaka 23, naš sagovornik je bio advokat Sead Spahović, a mi se vidimo u sledećem nedelju.